Dobar dan svima. Želim da vam kažem da je ovaj sajam za opštinu Pirot veoma značajan i da svake godine napredujemo, što mi je veoma drago. Ove godine smo imali mnogo više zainteresovanih izlagača nego što ih ovde ima. Ovde ima nekih 45-6 izlagača. Pored toga, ove godine nastupaju i izlagači sa prerađevinama od mleka i mlečnih proizvoda, kao i neke vinarije. Dakle, ovaj sajam je prevazišao okvire Pirota okruga, a posebno mi je drago što je prevazišao okvire i Srbije, jer ima mnogo gostiju sa strane, ima mnogo gostiju iz Bugarske. Jutro sam dobio informaciju da je već 50-ak autobusa prešlo granicu, da je 1500 automobila prešlo granicu. Skoro sam siguran da su svi pošli u Pirot na sajam peglane kobasice, ali imamo gostiju iz Niša, Beograda i drugih gradova. Svima želim dobrodošlicu, izlagačima želim da prodaju sve svoje proizvode, ljudima koji ovde borave želim da se osjećaju ugodno, da pričaju o peglanoj kobasici. Pirot je počeo da živi između dva sajma. Ovih dva dana od je sajam, živimo zajedno svi sa peglanom kobasicom, a između dva sajma pričamo o tom. Posebno me raduje što smo dobili promotere. Tu su Zoran Kesić i Rambo, dva promotera, to nikad nije bilo, koji zaista pronose već reklamu peglane kobasice i priča se o njoj svuda i svuda. Dakle, Pirot je ovih dana izuzetno popularan, što mi je veoma drago, a na kraju kraja našli smo načina da svoj brend stavimo tamo gde mu je mesto. Znači, pored peglane kobasice, čili, kačkavalj, Pirot ima brendove, treba da ih koristi, a ono što je najbitnije, to je u svrhu lokalne ekonomije. Tako da ljudi koji se bave peglanom kobasicom mogu nešto i da zarade, da planiraju, prošetite se ulicom Takusko, vidjet ćete da ima puno ljudi koji nešto prodaju iz automobila, to znači da ljudi razmišljaju ekonomski. Hvala svima, posebno mi je drago zbog medija koji ovde vidim u velikom broju, što znači da ćemo sledeće godine još više napredovati i tako i treba da bude. Pirot stalno treba da napreduje. Hvala.